Здраво, Йосо, царе! Здраво, Йосо, само гледа сам дали овај... Дали коче или не коче. Чека да видим, вероватно ће... Глобал, могуће нема ни један играч. А знам ја с ким ћу да играм, сети, ја сам се ја. Ћао, брате мој! Ко је он? Оу, Неманја, стигу Неманја, јеве. Одлично, царе. Samo da vidim ovaj... Da pitam druga da igramo. Joj, gdje si. Mora ga naći. Da smanjim malo muziku, a? Tako, malo smanjim muziku da čuje ti mene malo. Tarararara. Sad ću ja pitan druga da igram. Nemanja se naspavao, brate moj, Nemanja. A lepo radi live, vrat. Mislim, bar kod mene je tako. Gle, mogu da kupim dve ove kutije. Idemo! Bam! Ajde da vidimo šta će dobijem. Joco moj, brate moj. Teško, ali ide. A tražim da vidim s kime ću da igram. Ali ne mogu da nađem, morat ću sam da rokam. Glupo mi solo da pobeđujem. A vrate, glo, dobijem ono što sam uvijek imao, ja. Dobro, ovo zadnje što sam dobio, to nisam imao, ali sviđa mi se. A, to mi baš treba u pičku, mate. Ma, marš. Kakve mi gluposti daje, je. Joco, jel ti burazer spava? Misliš kao naslov? Ovako. Znači, digla se mrcina. Sad ćemo malo da igramo, ugasimo ovu muziku. A ne mogu... Ja, bre, čekaj, oca.
Pa kao naslov ovoga bre, live-a, tako ne. Šta će mi u opisu, mislim dole u deskripciji stavim kao naslov i vatra. Vatra i oco moji, brate moji. Jao, čekaj, evo ga neko. Ček. Daj da igram s ovom mačkom. Andrijana. Andrijana, sad ćemo malo pričati s ovom ako budeš tela da igram. Ajde, nema me odbivaš, nemoj se tako. Ćao. Idemo. Koji hoćeš mapu? Ajde, da me biraju. Dobro, neće pričaš, ne moraš. Zato će igramo... Vijetnam. Ova neće gospođica da razgovara, ma i to me zabole, brate. Ne treba mi. Namestio sam i oca i sliku i sve sam namestio, brate. Važi, oco. Javit ću sljedeći put danu napred, a ja to uvek više ne isplaniram, ono, imam slobodno vreme, pa onda ide ću igra. Ove naočare, jebem ti naočare, ne vidim ništa u igrici od njih. Ovo je strašno, drugi ima goste, ovaj vamo, onaj tamo. Svi raspoređeni, s nikim ne mogu da igram. Ajde, pratimo curicu. Sad će pitam što je ugasila mikrofon. Ona mene prati. E, web te usta. Označila gde da idemo i ona mene prati. A označila na pet ostrova. Bežimo ko đavo od krsta. Važi, brate, javim ti. A ne, pa koliko ti treba vremena ovaj da napraviš to, da znam koliko pre live-a da ti javim. Ujemo i auto, malagano. I šuice na curice. Ajme, QBZ, najjača puška, brate, u PUBG-u. Ma, važi. UMP, može. Ali, kalaš je jači. Više mi sad ne treba, ovo mi ne treba. Kako ne nađem prigušivač za QBZ? Milina Božja bi bila. Šta ova mumla? Ima prigušivač, ali ne. Ne treba mi za to prigušivač. Šta je ovo označilo ovdje životiti? Glovo, brate, ovdje u PUBG-u je sad izašlo kao da možda označavaš negdje nešto. Važi i oco, brate. Znači, znaš da odradiš to ono na finjaka.
Ajmo bro, one kuće druge, ovdje nema leba. Ova neka izgleda, zna da igra. Andrijana, čuo Andrijana. E pa Andrijana, sad si u live. Kako nema nešto da valja? Uuu. Kao nešto ovako. Metkove ću da držim za kalaš, zato što mogu da ne idem na kar. I da možda se obradujem. Evo ga neko ovdje. Idemo da ga rešimo odmah. Neko je ovdje bio. Puta šest. Idemo, kaže, a lagano. Sad vidim kako je raspoređeno. Bravo, ipak ću da bacim sve. Kako označava ovo ovdje? Ne znam, i ne zanima. Htio sam da je označen da ima ovdje meci, ali... Idemo kolima, neću u peške da idem. Znao sam da ima nekoga, brate. Ma mora da ima neko ovdje, bre, se šunja, bre. Ne moguće su to koraci od moga. Dobar, to je blizu kruga. Ma, nisam, ali sam namestio ovaj loot donaciji. Viš dole u description. Probaj ako hoćeš, to ti je ovaj džabe, gratis. Da doniraš, kao napišeš poruku, izađe neka reklama od igrice na... Na... Ovaj, kako se zove, na... Monitor i to je to. Bravo, curice, ova dok zapuca. Ovaj... Izđe kao reklama neka, a znaš valjda šta su luz donacije, izđe kao reklama od neke igrici i ja od toga dobijem kao dolar. I tako dolar po dolar i nakupi se. A možeš svakih ovaj 15 minuta da to šalješ. Nema meci, trebaju mi meci. A ja sam namestio na Streamlabsu to, pa sam, ja mislim, namestio i na ovom OBS-u. Znači sam čačkova, pa valjda će radit, ne znam. Eno ga pliva i ja. E, bata, si ti u sreći. Ujebem ti, danu pičku, mrš! Aj jebote, pa daj, kako me ubiše. Šta je bilo, ubili me u igrici. Mama! Gle, ovo te žele. Pa daj, kako mene ubiše. Ma vrati igraju, specijalci. Aj, evo ti, kako ih nisam čuo, jebem ti. Kaže, ebemu sve. Moram svoj još jedan chicken ovako u live. Ono sam bio svoj kad sam sam igrao, nemo ga ja jurim nju, jurio na mene i tako.
Biće bolje, biće bolje. Tako da je dam nadu u život malo. Ne mogu, ova mapa mi najbolje lootove ima. Druge mape neću ni da biram, bre. Ajde, ajde, ide red i eventi sunce. Ajde, malena. Ajde, idi redi, molim te. A, stalo. Evo ga. Došlo sebi. Dobio sam cipelke neke koje već imam. Pa da. Kaže, čibu. Gledaj sad ovo, bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Ja nisam ne vidio, brate, morat ću posle nakladno da gledam. Da li moguće da je izašlo? Izašlo, ja nisam ne vidio. Je li bilo, brate? Nisam vidio. A ne mogu, nisam gledao sa strane. Jao, živote. Gledao sam u igricu ovdje s ovom. Čurko sam pričao. Nemamo da izlaziš, brate. Ako će lajvamo zajedno, će lajvamo zajedno, curice. Ko te šiša, neće da te molim. Ha, će mi daju neku drugu čopavu, pa će s nju da igram. Nisam vidio Joca, brate, stvarno. Oj. A nisam video, Joco. Šteta, ali šta da ti kažem. Sane, brat, snima live. Samo nek dere dalje. Nek kaže kao taj lik, kao, znaš, kao ne igraš, kao debili, brat. Znaš, ne znaju kako ćeš da dobiju pregled i onda, znaš, mora, kao da sad kažeš, lupom kažeš, ne znam, nekom youtuberu kao Baki Prast, kažeš, ej, ovo nije Baki Prasete, glas, naprimjer napraviš videoklip i ljudi će duđu tu i kao, nije njegov glas, to je glas od njegovog ćala. Da, Sane, Roka, vaj. A nisam vidio onu donaciju. A šta kažeš, Joce, je li bilo na ekran, a? Je li izbacilo kao? Tako je, majmune, invajtaj mene. A tamo ćemo sigurno. U stvari mogli bi. Idemo tamo. Može. Tu ćemo. Može. Tamo ćemo. Tamo uvijek bude klanje. To je tamo haos. Sad ćeš šta će bude. Ko stane živ pričat će. Idemo lagano. Idemo lagano. Ma da, idu svi tamo. Sad pa dobra, nikad počinio se otvarati, ima se uplaši. Pa da, gledo. Ovo je pao dole. Ovo je gađa me, ne, najbolje me ubiješ. Majmo glupaj. A marš bre! A nemoj brate, ne. Da bog da. Visio glavačke 20 godine, majke ti ga. Aj, ti sunce.
Idem sam da igram, već ja molim neko da ide s mene. Ajde, ajde, krble, krble, hajde, hajba. Solo, brate. Hajde, viš, idemo na isto mesto. Sad će bude cepanje i drvanje. Ja sam rođen u cveću livada. Još sam se spava. Uzimam, prospao sam ceo dan. Neću spavam. Neću crt, neću. Ovo me zabole više od ovih slušalica. Neću stići, teo sam da odem da nasečem malo kulena. Gledam se ko vuk, nešto bi da jede. Morat ću sad kad me ubiju da se čekajte da ja odem tamo. E, idemo na isto mjesto. Sad ću vidite šta je dranje. Kaže, pozdrav za jednog gledalca. Pozdrav, veliki pozdrav. Ajmo, dere, ne. Sad je šta je voštenje. Idemo dalje za iste pare. Kaj može ovako M4. Malo ovako i malo ovako. Znate ovo, uzmete ovu pušku i opet vratite ono i uzeli ste iz ona i šanžer. Čekaj. O, vidi gde se roki. Vratiš na automat, odeš dole, obiđeš sprat. Pokupiš ovo. Uzmeš ovo, ufulaš se, uzmeš metkove, može. Ajde, uzmi torba, treba te namolim. AM4, AM4. Izađete ovako tu. Čuknete. To vam ništa ne treba. Ugušivač povenete iza zida. I kajete, idemo dalje. Može. Ne može ni na jednu pušku, nemam optički, a ovaj neće sigurno dozvati. Ti mi ne trebaš. A, za malo.
Ne znam dakle me gađamo im. O, eno ga. Evo ga neko tu pored mene. Kiša pada, jebem ti vreme. Eno ga u kući. Pička mu, materina, bezobrazna. Bam, bam. A nemoj, brate. Healuj se, nahilova se, da Bog da nikada. Gde si bre, pobratim? Dođi u live da te ljudi vidi, jedan čovjek. Kako si mi jebe ti da, ne možete te povata. Pa gde si mi... A ne mogu tebe da povatam, otišao si tamo, ni ja ni be. Kako to mene sad tu nema, kako te... A kasni live za par sekundi. Evo, sad ćeš da budeš, evo. A, to ja si da je. Eh. Kristi, ja je. Ovo je sad, nema smisla. Ajde pričaj šta kako, šta si radio tamo, kako si radio tamo. Krki je ovaj, pričali malo ono. Nisi, išao u silu za džobe. I onda ti, ko sa fali? Znam, išao sam kod Krki ovaj, kako se zove, sjeda tamo pričali, ja rekao dođi kod nas subotu, pa prispavaš i ovo, da izađem i ovo kad on hoće. Sad u subotu će da došli. Ma šta si radio tamo u kuću? Išli na piće, gde u kuću? Aaaa, e, ta slači i ova te, ovako. Sad će prekinemo zvuk, samo da on meni sreća s čemu se je zbilo. Bilo je fešta.
Ćao ekipa, evem. Bola mi priča o njegove tragedije, onda sam morao da idem da ga poslušam. Brate. Idi vole na set i kulen da jedem, viš da ne mogu ovo dosta. Mama! Mama, dođi vam! E, ako ga nokamo dalje pištolje... Aj, jo! A, brate moj, odavde pištoljamo na brdu tamo bio. Majstor svog zanata. Da, da. Trojka na nokona, sad će da umre 100%. Ajde u pičku, neće. Ajmo, derane. A što mami to priči tati? E, sad sam bio u radnju i rekla mi je Nataša, ja rekao, bio moško ispitan. Ono, nije vi meni pravite problem, vas treba pobiti. Ja bi vas pobiti. Što oni tebi prave? Zato. Znači oni mene kradu, ja treba gutam. Oni tebe kradu.
Enemies ahead. Ne mogu ljudi, prekinem. Prekinem ovaj zvuk zato što se svađaju, a ne želim da vi... Da vi čujete. Zato što su to privatne stvari. Ajmo, prigušivač za Scar. Idemo! Bam. Gledaj će otvor kada je. Ogle puške nabuđene do panja, vato moji. Idemo ekipa malo življe. Ova trojka dobro zna da igra. Ko ti dao da je volan, vidi se da si žensko. Idemo, ekipa, življe malo. Ena bekana, mekana, nekana, zekana. Ko je sad ušao, brate, neka vrati live u nas da vidite šta je. Kako sam nokao čoveka s pištoljem, to, brate, bez ikakvog optičkog, brate. No scope, što bi se zvalo. I tri lepe, mogu sam ga kod zeca. Gledaj četvorka, vidite. Ja idem ko četvorka, ona se kolje tamo. Evo ga auto. Ne, lik. Auto, šta je? Pazi sad ovo.
Bravo, ati cari. Kako nemam bombu, majke ga nabio. A marš bre! Help, help, help. Ovo, još jedan auto došao. Ne, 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 ne. Joj. Aj, gladan sam kuk, treba da idem da jedem. Ljudi, aj vidi njih pogledaj, tirem ja do kuhnje za čas, odmah se vraćam, sad ću.
Ne, crkli oni. Evo me vidi. Nemoguće, ukrepan glavan sam kuk. Mora da jem. Čekajte minut. Evo ja ću ruđen. Da mane ovo, sad ću. Nije samo da ovo stanje duzme nešto drugo. Nema bez ljuta kečupa ništa. Idemo dalje. Nema nijedan Srbin ovde je. Ma može. Srpski, da li ima neko ko zna srpski? E, ja odo vam. Ne, dobro, ajde. Najgori i najgluplji pištolj u celoj igrici. E, cela kuća, nema ništa sem pištolja. Gole, ja, nigde ništa.
Jem ti pištolj glupo. Šta je? Ekstra. Ekstra? E, mogu ja, ja ću ujutru da ih ponesem u firmu, samo Bogdanu... Ne možeš da ih nosiš, gdje ćeš da ih nosiš? Bogdanu da pokažem da lift, on je pitao za te bežične. Nema šta da radi, ja mu rekao imam bežične slušalice, staviš na ovo i slušaš muziku. Nek dođe neka gleda, nemoj da nosiš nigde mani i kurac ovo. Mi još sjebeš, pa posle mogu se slikam. Pa neće sjeba, dobar je on dečko. Man... Bogdan, što ne dođe da vidi, ma pa cvija. Pa on me pitao, pošto radi na poklopce. I nema šta da radi, samo stoji gleda mašinu ovako ako radi, a sam je u prostori. Niko nema da uđe tu. I šta kaj poneseš, gde će da budu? Pa tu u toj prostoriji gde on. Nema nigda, stolčić ima ovakav. I znaš onaj poklopce kad od jogurta odlepljuješ? Onaj aluminijumske poklopce. Znaš ono, što piše jogurt i ono, znaš. A jevo, a šta ima da ih nosiš, kako nervira? Ne kupi one za telefon, neka nosi, brad, boli me kurac. Neću ove da nosi. Zato da ja pitam ako nesam to da mu pokažem. Ma kaki, neka kupi, nek dođe ovde pa neka kupi. Neka vidi. Neću da ih nosim nigde, brad, ma kaki. Dajem nešto mi razjebe tamo, posle ja šta da radim da plaće. Neka hvala. Marš bre tamo. Marš bre. Marš bre, jebem tigricu, mrš u pičku u materinu. A duvaj ga bre. A kad dođe ovako me nervira, pusti me da igram, jebem te mutova. Će nosi, neće nosiš ništa. Majmun bolesni. Aj, vidimo se, ekipa.